Pa je za meni Miroljub deluje kao demon sam po sebi, znaš, ono, šta sad? Mislim, možda bih lakše komunicirao s njim kad bi se naduo, znaš. Ne vjerujem da bi straight sa Miroljubom normalno pričao. Tako da, znaš, to su lupetanja, mislim, znaš, možda nije, možda čovjek, možda ga je loše radila neka vutra. Tako mi deluje. Meni deluje Miroljub kao liko je svašta probao, iako možda priča da nije. Tako da, znaš, možda se čovjek negde navario, spičile ga neke aveti, možda duvo neku prskanu Albanku, šta ja znam, on je iz tog miljeja tih prodržavnih likova koji brane pravoslavlje, zna se da tu prolazi najjača butra. Tako da, šta ja znam, Miroljube, brate, znači, nađi boljeg Delerdija i vidi da ćete spojiti sa demonom ili sa anđelom, znaš. Ne, misli, to su gluposti. Jednostavno, oslobađaju ti se jedni hormoni se oslobađaju u mozgu kada duvaš vutru, jedni kada vučeš lajne koksa, treći kada ždereš mdmu. Tu je sve hemija, nema tu demona i palih anđela, mislim, to su sve potpuno normalne stvari. A